Vlada kaže, amandman se ne prihvata iz razloga što predloženom odredbom Vlada reguliše da ukoliko dođe do smanjenja prihoda po osnovu doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, upravni odbori mogu svojim odlukama da prilagode rashode tako smanjenom obimu prihoda, osim za rashode za socijalno osiguranje i na taj način obezbeđuju redovne isplate određenih prava iz socijalnog osiguranja. Pa valjda u svim našim propisima koji regulišu obavezno osiguranje postoje odredbe koje definišu i situaciju kada se pojavi manjak prihoda. Postoji nešto što je i zakonska odredba na bazi jedne ustavne norme gde je država garant svim organizacijama obaveznog socijalnog osiguranja. Pa u zakonu o budžetu ste definisali i te transferne do određenog iznosa. Pa ste sigurno u okviru rezerve biti u mogućnosti da eventualno i ta sredstva koristite. Pa u krajnjem slučaju, ako je hitno i eventualno da se dođe do nekog i zaduživanja na tu temu. Ali ne, ovde je poruka sledeća. Nisu važni drugi zakoni, važan je zakon o budžetskom sistemu. Sve što radimo, radit ćemo na osnovu tog zakona. I nama naravno sledi sledeći period, a to je intenzivnog donošenja prevedenih hrvatskih zakona koji treba da dokažu da smo na dobrom putu ka Evropskoj uniji. I to je ta brzina. Ništa se nije promenilo, ko ima 126 može da ugradi šta god hoće u bilo koji propis. A što bi rekao prethodnik Đorđa Milićevića, Radovan Božović, kad imam 70 glasova i zemlju ću da proglasim da je... Zahvaljujem. Reč